Program koji sledi sadrži plasiranje proizvoda. Ovde, kako sam se udala, ja sam radila, eto, sve i svašta. Posle sam radila u kuhinji, bila sam pomoćni radnik. 15 godina imam radni staž. Živim sa dve unuke, Tamarom i Jovanom. Baka uvek ustaje rano, sprema nam da jedemo, sprema nam ručak, opere nam stvari. Tu je uvek za nas, iako me nešto muči i sve to. Saznala sam za Jovanu kad je pošla u prvi razred. Nije pratila gradivo u školi, samo je crtala krugovi, znate. Posle su mi predložili da je vodim kod psihologa u Nišu. I one su mi predložili da idu u specijalno odeljenje. Doktorka mi kaže da je to od rođenja tako. Jer ona kasno prohodala, u dve godine i nešto. Majka i otac i deda su uvek išli po centar, čistili su i sve to. Pa svi su radili u javno komunalno preduzeće. Pre 13 godina mi je zet umro od kancera. To je otac od Tamare i Jovane. Posle 5 godina je im umrla majka isto od kancera. Pa je prošla godina, pa mi muž umro. Pa prošle 5 godina, pa mi ova starija ćerka umrla. Za te 13 godine 4 smrtne slučaje. To sam mnogo teško podnela. Da izgubiš ti dve ćerke. Ali morala sam zbog njih, i za njih i živi. Drugačije bi bilo da su im roditelji. Bar jedan da je živ. Razmišljam u sebi zašto baš moja porodica to da doživi sve. Zašto baš moja sestra to da doživi. Ali ona je prvo bila vezana za dedu, pa za tetku, posle majkine smrti. E, one su sad, nema nikog, sad je vezana više za mene. Bez mene neće ni da spava. Moram da je dam da jede sama. Ako ja kažem da uzme, ona će da uzme. Ako ne, ona ima da trpi. I kad se kupa, i kad, evo, i u školi, kad, evo, i sad je vodim, kad me pozovu, vodim i čekam i dovedem je. U prodavnici sama ne sme da ide. Plaši se od muzike, od galame, od motorke kad seču drva. Idem u prvi razred za kuvare. Baka me vodi u školu. Na vreme dođi po mene.
Dobro, evo smo u Soko Banji. Porodica nam je u dvorištu. Njih je inače prijavila vlasnica ovog hotelčića ovde. Dobar dan. Kako ste, dobar dan. Zdravo. Zdravo. Vidi. Tamara, predošla. Dobrodošli, dobrodošli. Bolje vas srce naš. Moje. Ja, koje... Ste vi drugarice, komšinice? Ne, jetrve, jetrve. A, jetrve ste. Da, jetrve. Ja. Kako ste? Dobro skučno. Unuka mlađa, starija na praksi. Znam. Starija je na praksi. Da. Zdravo, srce. Kako si? Zdravi se, sine. Poljubi se. Ja neću nju da ljubim prva, neko. E pa, radimo vam kuću. Dobro. Dobro došli se, sve. Nema na čemu. Anice, od vas nam treba najveća moguća pomoć. Vi ste nam ovde iz Kaskada, hvala Bogu. I sin i Snajka su nam tu. Mi da odemo po Tamaru. Dobro. Može. A vi molim vas da mi pomognete da organizujete neke ženski iz komšiluka da pomognu Miri. Potrudit ću se koliko god mogu. Dobar dan. Ajde, radimo ti kuću. Vidi nam Tamaricu Lutku. To je njena drugarica. Ovo su ti limari. Ovo su, vidi, moje lutke ovde. Roki. Majstori Steva, naš organizator. I glavni majstor među svima njima, vidiš jugu gore. Isto, onda idem jedna. Ajde, ajde, polako. Ovako. Ajde, srce, ostavite vi stvari tu i sad ćemo mi da se organizujemo. Vi ste komšinica. E, pa taman, odlično. E, sad ćemo mi vama nešto da ispričamo. Kad smo se upoznale? Pa ima 6 meseci. Da. Ima sigurno 6 meseci. Mi radimo jednu kuću ovde u Soko Banji i smestimo se kod Anice i ona meni odmah dođi, molim te, ti pokažem jednu kuću. I odmah mi pokaže na vas i moli me da dođemo. Evo, ja ću da prihvatim vašu ekipu, vaše majstere da budu kod mene besplatno. Anice. Zamislite. Hvala, Anice. A stvarno. A stvarno je divno. I sad mi kaže Neša koliko je srećen. On mi privatno, kako onako, ja, Bože, koliko sam srećen. Kad smo išli po tebe, znaš kako su bili srećni? Imate divne prijatelje, imate divne komšije. I oni nisu bili jedini. To je bilo samo jedna u nizu prijava, ali ste vi bili prvi koji ste meni ukazali na njih. I evo koliko je život lep. I jako se radujemo zbog toga i srećni smo zbog njih. Jeste. Šta radimo sa ulazom? To sad moramo da vidimo. Da li dižemo malo ovaj deo krova ili se malo ukopavamo? Pa mislim da bi prostije bilo lakše da se ukopa dole. Ajde, vidjet ćemo sa stolarijom zbog visine i svega. Da li će stepenik... Pa morat će nešto, jer ovo je baš nisko. Napravimo, pa mislim da je idealnije da mi ovde da napravimo da stepenik. Jer ako podižemo krov, onda pravimo opet još jedan stepenik. Tamo. Jer ovako je stari beton bukvalno do ovde, tako da mislim da ovde može bude prekid. Dobro. A ovde ima dovoljno mesta za stepenik. Dakle, ukopavamo i normalno moramo se ulazi malo u kuću, jel tako? Je ovde će da se ulazi. Tu, ulazi se i tu i tu, vetrobran pravimo. Imamo krov.
Aha, aha. Tako da, Znači pravimo vetrobran. Da. Dobro. Kupatilo ostaje gde jeste. Kupatilo kako jeste. Tu gde jeste. Da, gabarit je isti. Da. Ovde. To moramo stavku po stavku, bukvalno. I pod, i plafon, i zidovi, sve je problematično. Ovde kuhinja, jel? Da. Vidjet ću. Dobro, ajde. E. Ne, ne, ne. Idemo vamo. Šta se dešava ovde? Čudna je kuća, jako to znamo svi. I sobu u sobu i ostalo. Pošto imamo i previše posla oko ulaznog dela i kuhinje i trpezarije, ove tri sobe ja sam ostavio da budu kakve jesu. Znači, nema pregrađivanja, nisu one ni velike i ostaju sobe. Dobro, bit će soba za baku, soba za jedno dete. Dnevni boravak, soba, soba. Aha, dnevni boravak, soba, soba. Da, imamo tri celine, tri mogućnosti za spavanje. Ovo će da bude šta? Soba za... Tamara ili Jovana? Tamara. Dobro. Ovo? Jovana. Jovana. Aha, i baka ovde kao... I tako, dnevni boravak. Jer ovo je nekako i najveća prostorija u celoj kući. E sad, idemo na onaj lepi deo koji se setio, moram da kažem. Bojan, naš član ekipe. Znam, zvao me 3-4 puta. Mnogo je bilo slatko. Ja da nekako je pitan. Jel mogu nešto da ti predložim, a da se ne ljutiš? A onda to ide u krug. Onda ja njega pitam. A slobodno da mu kažeš da ga ja zbog toga mrzim. A onda je on pita tebe, ali možeš da se, a da se Juga ne ljuti? E sad. Pravimo šta? Pravimo ono što je ključno za ovu porodicu, apartman za izdavanje. Da one lepo mogu da... žive i da imaju prihod od apartmančića za izdavanje. Ovo je Soko Banja, ovde ima gostiju. Anica iz Kaskada uvek može da im da neko gosta i to je super. Kako ćemo sad to? I ovo je deo kuće koju oni generalno slabo su i koristili. Tako je. Ta soba nije služila ničemu, bilo je skladište. Dobro. Pošto imamo kupatilo tamo, ovo je bila neka terasa, pa su oni zastaklili i ostalo, pravimo kupatilo ovde. Dobro. Znači kupatilo na kupatilo, nemamo... Ovde znači zid. Tu je zid, tu je odvajanje. Ovde je ulaz. Ulaz, tu je ulaz. Ulaz ovde, dobro. Kupatilo, mala čajna kuhinja, uz kupatilo. Dobro. I soba. I soba za izdavanje. To je soba za izdavanje. Dvokrevetna soba može da bude. Pazi u ovde. Super. I to je to. I poseban ulaz, znači totalno su odvojene celine. Problem kuće koju radimo ove nedelje je što ona nije bila planski građena, već je deo po deo nadograđivan. Od terase je napravljena kuhinja i dnevna soba, a od druge terase hodnik. Ima dosta neplaniranih otvora, nestandardnih dimenzija. Sa projektantima iz kompanije Hram 032 iz Čačka, naš Aleksandar ima zadatak da napravi dimenzije nove stolarije koja će da reši sve probleme i da se uklopi u prostor na najidealniji način. Šta radimo sa krovom, Jugo? Pričajte, momci. Tu nam je i najveći problem. Znači, u ove kuće je problem, krov baš je rizičan. Majstore, dižemo andolinu, proveravamo svaku gredu, ako je neka rizična, ako je neka stara. Mada vidim da, da su nova građa postavljena na kuću. Menjamo štafnica, ako treba, menjamo sve i vraćamo lim. Pošto je blag pad i bilo šta da stavimo drugo, bit će prokišnjavanje ponovo. Najsigurnije nam je lim, lim ćemo da postavimo. Ušrafimo lim, sve kapice ćemo sikafleksom da izmažemo, da zaštitimo. Svaki prodor vode gde možda dođe ćemo sikafleksom da namažemo i najsigurnije nam je lim. Znači, krov... Komplet. Šta da vam kažem, gospodine? Lepo vreme. Lepo vreme možemo da... Biće, to vam je završeno. To vam je završeno, lep provod. To smo urgirali već. Naš stari prijatelj došao da nam radi oluke. Odakle da krenem? Pa znaš kako, morat ćemo, pošto s obzirom da ide ceo krov lim, ti si nam oslonac. Da. Prvo oluci svugdje. Pa posle lim. Pa posle. I kalkanik snima tu. Da. Znači, a sad kako će? Krenemo, pošto su majstori od tu da skinuli. Iskovat će ti prvu letvu i onda ti odmah postavi oluk tamo i idemo svudu u krug i ovde već imaš pripremljeno. To na kraju, tako će se skratiti. Skratit ćemo zbog ulaza, da. Jeste, znači praktično treba da krenete odmah da radite, jer tesari su već krenuli. Dođi, Nidžo. Evo ovako,
Ja mislim da oni ovo, Bog te pita da li koriste, pazi, ovo je vuna, da li ovo uopšte može se pomeriti? Može. Pa dobro. To ostaje s polja. Vidiš, to ostaje s polja i to ne bi dirali. Imaš, molim te, proveri svaki stubić. Ne znam da li ih tu ima. Ovdje I s ove ima. Strane gledaj. Ima ih ovde, ima ih tamo. Vidi ima. Ovde. Ovde ih ima. Jedan, dva, tri, i to uopšte nisu loši. Možda samo malo da se srede. Samo se malo koregu da se napravi. Da. Nove, razumeš? Nove ogranice. Samo ove, to. Da. Ja bi ovo da lepo skinemo sve i da nam ti dođeš. Napravimo nove. Pa da. Prefarbamo to sve, sredimo. Pa da. I to je to. Može. Može. Kod naših prijatelja u Minotiju ćemo naći keramiku i sanitarije koji su potrebni za opremanje oba kupatila, i u kući i u apartmanu. Zahvaljujući širokom asortimanu, Aleksandar pažljivo bira kombinaciju boje keramike za kuću, a onda i za apartman. Sokobanja je bogata termalnim izvorima koja su bila poznata i Rimljanima, Osmanlijama, ali i Srpskoj despotovini. Bila je omiljeno izletište knjeza Miloša Obrenovića i knjeginje Preside, koji su ovde znali da borave i po nekoliko meseci. Okružena je ozrenom, vazdušnom banjom punom lekovitih izvora, oslanja se na planine Devicu, Rtanj i Laskovik, što je među planinarskim društvima čini veoma atraktivno. Prosečna nadmorska visina je 400 metara. Predstavlja idealno mesto za život i odmor, kao i za rehabilitaciju. Znate šta, nama je Juga šef majster, ali suštinski najviše je on do sada radio elektriku. I hteli smo zapravo da vam se zahvalimo, zato što ovde strahovito puno kablova ima i struje. Vi ste nam sve to donirali i doveli dva majstora koje će da rade zajedno sa Jugom. Da spase Jugu. Da spase Jugu. Da. Stvarno? Baš. Stvarno vas. Evo šta. Stvarno nas spašavate, njega pogotovo. Bojane, pre svega hvala vam. Vaši ljudi su sa nama ceo dan bili juče i znam koliko ste nam pomogli, ali nam treba još jedna mala pomoć, zahvaljujući Bratislavu. On je kriv, on mi samo daje ideje, šta bi još mogli, šta bi još mogli. Možda sam ja kriv što ste vi uopšte došli ovde. Možda ste vi, jeste, jer je i on prijavio porodicu, mimo Anice iz Kaskada zaista, i rekao je da će nam pomoći u svemu što nama bude bilo potrebno. E sad, šta je nama potrebno? 7 komada grede, 10 puta 8. Pa fosne 2 komada od 20 cm, to imate sve. Da, da. Holzschafi? Da. 400? Da. 30 torbana, je li ovo torbana? Da. Jeste, jeste. Matice i šajbne? Da. Je. Jel to može? Pošalji komestor, sve završavamo odmah. Hvala vam, najlepše. Nadam se da ćemo zajedno da proslavimo useljenje. Nek izradi. Biće mnogo lepo. Evo bre, blago vam ovoj Sokobanji. Sve imate. Miljana, još je ovo ostalo, jel da? Jeste, ostalo je taj stiropor da prebacimo do vašeg gradilišta. Uvek ćemo izaći u susret humanim ljudima kao što ste vi. I hvala vam što ste izabrali porodicu iz naše opštine, jer je vaša pomoć njima najophodnija. Kako da vam se zahvalim? Vi ste nam pomogli najviše prošli put.
Puno vam hvala. Ništa, uvijek ćemo izaći u susret vam. Sale. Kažete. Ovo je prvi stepenik. Jeste. I ovo je drugi stepenik, da. Normalno. Jel će sad ovaj da bude pun ovako, do ovde? Niži tu. Biće ovde još niže. Za još jedno. E, pa za još jedan. Da. Jer je ovo meni bilo idealno, pa sam se brinula kad dođe beton, da neće opet da bude visoko. Neće, da, neće, da, neće, tamo ti prolazi. Razumete? Biće u redu sve. Aman se prolazi. Na početku obilaska Sokobanje, meni porodicu iznenađuje divan drug. Ovo je porodica koju sad pomažemo, ovo je Denis. Tamara. Tamara, Jovana i baka Mira. Jovana. Da znaš. Baka. Otkud ti je ovdje? Pa sad sam u Sokobanji na talu. Na ekskurziji kao? E, ti ovo razred? Da. E, pa baš drago. Ćao, klinci. Ćao. Ćao. Tako mi je drago da sam te videla. Jeste dobro kući? Da. Sve okej? Okay. Da. Tamarica, ovo ti je sada jedna divna praksa, u stvari. Da. Jel' tako, Ljubinko? Kao 100%. Najveći profesionalac ovde, direktor. 100%. Sad ćeš da čuješ jednu divnu priču o turskom amamu. Najstarijem kulturno-istorijskom spomeniku koji se koristi. Ovo, tipa koji je čitava. U funkciji, baš tako, Tamara. Po nekim pisanim podacima, izgradnja amama je završena 1498. godine. Evo, sada je 21. vek i još stoji, još funkcioniše. Još i se verujte, koristi, što je stvarno još divno. Se koristi. I verujte da je pravi užitak, to jednog dana morate da probate. Inače, ovi kameni pravougaonici su ostaci temelja pravog Miloševog konaka. Njegov konak je bio sazidan tik uz muški amam, nažalost porušen je između dva svetska rata, pošto je Miloš Obrenović tokom boravka u Sokobanji uvek je godišnje ostajao po 3 ili 4 meseca, celu administraciju iz Kragujevca i Beograda dovodi u Sokobanju, tako da je Sokobanja funkcionisala i kao prestonica u vreme kada je on bio u banji. Termalni izvori Sokobanje, zahvaljujući kojima Sokobanja je doživela pravi turistički procvat još u tom nekom srednjovekovnom periodu, jer su ovde dolazili gosti iz Male Azije, a i kasnije dolaskom knjaza Miloša se nalaze baš ispod amama. I temperature je voda otprilike između 43 i do 47 stepeniju. A šta leči? Evo ako, ona je sjajna za koštano zglobna oboljenja, za reumatizam, ali ja mislim da je njena veća dragocenost zato što otklanja tegobe, a čak leči i neke respiratorne bolesti. Mm-hmm. Mi se sada nalazimo u ženskom amamu, tako pored je. Nas je muški amam, tako i je. Mala sobica gde je bila Miloševa kada sa jednim interesantnim prozorom. Kažete mi, on se tamo kupao sam? Kupao se sam i gledao ženski svet i verovatno je odabrao sebi ljubimicu s kojom bi se kasnije družio. Oni i knjeginja Ljubica su obožavali banje, dugo su vremena provodili u njima i interesantno je da znamo da nikada u isto vreme nisu nikada bili pametni ljudi možda. Nikada u isto vreme i slažem se da su pametni ljudi. Boravili su po 2, 3 i 4 meseca, ali čim period boravka Miloš završi, onda dolazi knjeginja Ljubica sa svojim damama. Na početku šetelačke zone nalazi se etnomuzej Sokobanje, koji je napravljen od zavičajne kuće jednog od najplodonosnijih srpskih pisaca između dva svetska rata, Stojana Živadinovića. Prvu zbirku pripovedaka ispod Ozrna objavio je 1923. godine, a najveću popularnost donela mu je trilogija romana o ličnostima iz prvog srpskog ustanka, o Karađorđu, Hajduk Veljku i Vujici Vulićeviću. Stojan je pripadao poznatoj trgovačkoj sokobanjskoj porodici. Kuća je izgrađena sredinom 19. veka u moravskom stilu. Sada se u njegovoj kući nalazi spomen soba sa najznačajnijim delima srpskog pisca, etnopostavka oruđa i nakita, kao i sokobanjska nošnja, odnosno postupak starog tkanja. Na jedan vrlo lep način ste prikazali kako su ljudi nekada pravili. Pravili tkaninu i šili narodnu nošnju. Tu je baka Mira da vas proveri. Baka Mira definitivno to zna 100% bolje od mene. Ja sam od 16 godine ovde, kako znam. Ja znam kad se brale. Pa to, brala se tako. Konoplja. Sećate se toga. Ovde se... Sedja vina trlicu, to je moja. Evo je trlica. I tu se obijala konoplja dok dobijemo vlakna. Zove, vrtilo, tako smo ga i mi nazvali. I imamo preslicu gde se izvlači konac, normalno razvoj. Izvlači nit i razvoj sve. Za tkanje. Uh-huh. Gde se od konoplje ili tih njenih vlakana, koji mi ovde zovemo kučina, uh-huh.
napravila tkanina. Ono što mi je interesantno jeste da žene vrlo čudno vezuju marame. To je tipična sokobanjska nošnja. Žene u okolini Sokobanje nisu vezivali marame ispod brade, već su marame prebacivale ili sa obe strane vrata ili samo sa jedne strane, uglavnom samo sa jedne strane, kao što su vezivane ovde na ovim lutkama. A što muškarci se daje, su imali muškarci šubare? Su imali obavezno šubare od jagnjeće kože do... ali od momenta kada počnu da pustaju brkove. Do tada su nosili šajkače. Deca nose šajkače obavezno kada neko pusti brkove, vreme mu je za ženitbu i onda stavi šubaru na glavu. I evo, odmah možemo da vidimo ne na lutkama, nego kako zapravo sokobanjska nošnja izgleda na vašem podmlatku folklora. U stvari, bela je i ovaj, kako nam je rekao, mladi momci imaju šajkače, a stariji šubare. Tako nam je rekao Ljubinko. Vaše specifično kolo je... Polomka, to je, da kažem, kolo koje, jedno od kola koje se igra ulevo u Srbiji, od, da kažem, 100% kola, 99% kola se igra udesno. Ovo je, eto, kolo koje se igra ulevo i to je kao karakteristično za naš kraj. Vaš život ovde, za mlade, je bogat. Pa i jest, da. Imate bioskop? Da, imamo. Izlazite uveče. Šta radite? Kako se zabavljate? Pa ili izađemo, ili šetamo, ili... Tako. A u prirodi boravite, pretpostavljam, mnogo više nego mi u gradovima koji nemamo tu sreću da živimo u svakog grada. E, dobro, koliko sada idete na folklor, kažete? Meni je ovo 12. godina. Pa ti si baš, a tebi? Tebi pet. Da. Tebi folklor predstavlja nešto što te opušta? Da, to je jedino što volim i jedino gde mogu da proputem sa njim. Baš da. Lepo. Kako ste, Draganče? Odlično. Malo ste promukli, pa, ako mogu da primetim. Jesam, promukao sam. Ovaj, ja vidim da vi odlično napredujete. Nama je ostalo samo još ona zadnja strana tamo da pokrijemo i kraj. Može Bravo. Kiša da pada slobodno. Ne Ma može da, do, najgore smo pregrmeli da prekrijemo krov. A i ovo ovde napred je gotovo, što je fino. Jeste, to je gotovo. Op. Sve po dogu. Ja mogu ovolika da lepo užem. Taman, pa ne može bolje. Da najbolje Ustavljeno. Samo. Super. Momci, kako ste? Dobro. Dobro. Da ne pitam, Veso, vi ste ovde sve vreme. Tako, ide sve danas... pod kontrolom. Danas sve što je bilo planu, urađeno je. Milanče, si živ? Jesam, super. Ljugice. Molim. Kako si zadovoljan? Iskreno da kažem. Nikako. Ste umorni? Ja sam umorni, ali najbitnije da stižem. Da. Tako da ćemo... Da završimo svoju ruku. A znaš da mi zameraju, pošto imamo onu internu igru ko će da smrša najviše, ovi moji kažu dala si Jugi da radi ceo dan se troši. Da. Tako da se... Na tako, kako ćeš ti možda da pobediš u našoj internoj igri jer mnogo radiš. Da, za razliku od nekog. Lepo ovo, lepo. Da, se, super će da bude, da. I ova sobica ovde, super će ovo da bude. Jugice, bre, ima i svetla svuda, vidi. Pop, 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 super će to da bude. Ima da blješti kola svega. Hoće. Kako si mi, bre, Vančice, si živ? Pa, ide, ide, ide super. Ide super? Super, super. Tamo ostao pod, još tamo ovde pod, radiš pod. Pod ovde, da završim njega i odmah prilazim tamo. Dobro. I znači, sam pogovanje i sanitari. U stvari ti si, ko ti je pomagao? Vidim da ti je sada Ivan. To, da. Ivan a Roki ništa, Roki usinao. Rok, Roki je prešao u gips. U gips. Baš će ovo lepo da bude. I ovde vidi prrr, koliko ima svetla. Znaš šta, moramo da se igramo sa tim svetlom kad je kuća tako tamo. Pa da. Šta je tu? I ovde sobice, jel da? Da, da. Da.
E, na ovo ja mislim da će da polute. 100% ne mogu ni da im padne na pamet da smo ovo smislili. Da, je odvojeno, da. Kuhinjica, čajna, super. Dakle, da zovem bravara. Dobro. U selu Vrmđa, koje se nalazi na Sokobanjskoj opštini u poslednjih 10 godina, doselilo se 40 porodica iz Evrope i sveta. Otkrivamo kako i zašto. Najpametniji posao kojim čovek ovde može da se bavi sigurno je da se bavi turizmom, zato što toliko ima divnih sela na opštini Sokobanja, evo nas u Vrmđi. Kako ste vi razvili turizam? Jajte prvo da nam kažete gde se nalazimo. Mi se nalazimo kod crkve Svete Trojice u Vrmđi. Inače, selo Vrmđa ima 570 stanovnika, nalazi se u podnožju Rtnja. Mi smo potencijale neke 2006. godine prepoznali, krenuli da radimo na promociji tih potencijala i počeli su prvi ljudi da se doseljavaju već 2008. godine. Većinom su mladi ljudi, visoko obrazovani i oni su se sa nama zajedno sa mesnom zajednicom u poslednje vreme uključili na realizaciji ideja, osmišljavanju i jačanju turističke ponude sela Vrmđeja, samim tim i opštine Sokobanja. Kažite mi, s koje godine je ova crkva? Nalazimo se i kod najstarije škole u jugoistočnoj Srbiji, je li tako? Jeste. Crkva je građena na temeljima iz 13. veka, dograđivana je 1819. godine, a pored nas je i najstarija škola u jugoistočnoj Srbiji, koja je građena 1834. godine, a počela sa radom 1851. godine. Inače, sada u prvoj učionici se nalazi etnomuzej koji je urađen 2011. godine. U centru sela dominira Latin grad, rimsko utvrđenje iz 3. veka, odnosno ostaci, kasnije posedano u srednjem veku, a danas tu održavamo manifestacije, odnosno filmski festival Vrmđa Fest koji je bio prošle godine, nameravamo i ove godine, 14. jula. Osim filmskog festivala, vi tu razvijate i još jednu sportsku manifestaciju. Jeste, mi pored filmskog festivala 4. i 5. avgusta organizujemo takmičenje u sportskom penjanju na objektu Devejački kamen, to je nekih 5 minuta od Latin grada pešice hodom. Inače, u to vreme će kod nas da bude i reprezentacija Srbije na pripremama koja se bavi sportskim penjanjem na prirodnim stenama. Slaviša je najponosniji na nove meštane. Stvarno mi je onako sa posebnim entuzijazmom pričao i ponosom. Puno je stranaca došlo ovde, ali evo imamo i tebe, Beograđanina. Bavio si se muzičkom produkcijom. Kako si čuo za Vrmđu? Pa za Vrmđu sam prvi put čuo, bio je jedan dokumentarni film o komunama prvim u Srbiji. Aha. Pod Oskorušom se, ja mislim, zvao, to je predno 7-8 godina. I onda je ta prva ekipa ljudi koja je došla u Vrmđu je imala plan da formira komunu. Aha. I onda, to je prošlo neko vreme. Mi smo, ja sam sa porodicom tražio neko mesto da bi se izmestio iz grada. Kako se čovek odlučuje na taj korak? Pa znaš šta, za mene to bilo lako. Po meni grad više stvarno nije onako mesto dostojno da ljudsko biće boravi u njemu. I onda smo sticam okolnosti i rekao, ajde vidi šta se dešava s tom Vrmđom. I krenem da gledam te neke filmiće i odjednom prodato, ne znam, 30 imanja, ljudi se doselili, žive. Ja tu to kontaktiram neke ljude, kao ajde da dođemo malo da pronjuškamo, da vidimo šta se tu dešava. Došli smo pretprošle godine, znači u negde u novembru, svidelo nam se, našli plac, kupili. Koji je božanstven, sa božanstvenim pogledom na upravo to latinsko brdo, na Latin grad. I evo, kočići su ovde, tu će biti kuća. Jeste, u kuću, sad smo u dnevnoj sobi, tačno. Aha. Jesmo, dnevna soba, da. Slaviša, selo Vrmđa je izuzetno bogato i vodom. Jeste. Imate puno izvora? Vrmđa ima preko 40 izvora pitke vode, 8 javnih česama u selu i 3 vodovoda, isto se pije voda sa izvora. Dobro ta šakirica. Da. To je jedan od prijatelja. E, vidiš, zato što je grone. Pa vidiš.
kako lepo radi. Šta sam htjela da te pitam, Nikolice? Prvo, izgleda ograda fantastično, mnogo mi se sviđa. Baš će lepo da se uklopi. I sad... Primer, ove su za šta? Te su duže veće dole, a ovde zbog ovog kao vrta idu manje, tako su. Tako, mogu. I onda si ti morao da meriš sve, da nivelišeš... Baš tako. Gore, dole... Baš tako. Da vam kažem nešto, svašta smo radili, ali ove nedelje da je bila kiša... Katastrofa gore. Bila bi katastrofa. Jel vam vreda, Naca? Jeste kako li. Super, super dečko. Stvarno je super dečko. Od ujutru do uveče radi, ja mislim da ti nisi verovao koliko moji majstori imaju snagi. Iskreno nisam. Pa da, pa tu nema stanja od ujutru do uveče. Nego, Draganče, kaži ti meni, molim te, pošto imaš bolji pregled situacije ove dnevne, ljubavne, tako reći, jer je ona važna. Ko ima ljubomorniju devojku, Aca ili naš Fića Cipiripi? Aca. Pa ne znam, ja vidim da stalno drže telefone, sad ne znam šta je. Ja isto to ja vidim, ali čutim. I Dragan. Dragan je oženjen, on drži telefon. Čekaj bre, samo je tebe da pitan zašto ti nemaš rukavice. Zašto nema rukavice? Pa da bi kucao poruke. E, da bi kucao poruke, normalno. Tako pošteno. Da, kao i ti vidim. Kao i ja. Znači, mrtva trka. Mrtva trka. Nalazimo se u hramu posvećenom svetom proroku Božijem Ili. Hram je podignut 1868. godine. Naime, te godine o prazniku svetog proroka Ilije došla je na sabor ovdje iz Soko Banje gdje je bila na lečenju kneginja Persida Karađorđević. I pitavši ovdje na ljude da li ima negdje hram da ide da se pomoli Bogu, rekli su je da su svi hramovi pod porušeni za vreme još Turaka i da nema nigde hrama. Ona je skinula ogrlicu od 18 velikih dukata i dala kmetu s tim da se otkupi zemljište i da se na ovome mestu gradi hram. Ja prvi put došavši ovde na ovo mesto 1971. godine nekako mi je zaigralo srca, a evo iz kog razloga. Ja sam maltene rođen u kući u kojoj je rasla i odgajena kneginja Persida Karađorđević u Brankovinama, tako dalje. I trudio sam se u svom životu, pošto sam u Soko Banji sveštenik 50 godina, da na neki način popravim ono što je oštećeno i tako dalje, i tako dalje, da sačuvam uspomenu prvo na ovaj divan hram, a onda i na njenog ktitora, kneginju Persidu Karađorđević. Nedaleko crkve Svetog Ilije u selu Vrelo, u podnožju planine Device, nalazi se i prelepo vrelo reke Moravica, koja se prostire prema Soko Banji, praveći kanjon u kome se nalaze najljepša izletišta i plaže u kojima uživaju Sokobanjci. Vrelo zapravo čini nekoliko desetina podzemnih izvora koje prave jezero koje posle prelepog slapa kreće da se formira u reku. Okruženje oko Vrela je zbog svoje lepote napravljeno u izletište. Par kilometara od Vrela Moravice nalazi se i izletište kod pećine Sesalac u ataru istoimenog sela, gde porodice mogu da provedu ceo dan u prirodi. Meštani su pregrađivanjem Sesalačke reke napravili malo jezero gde preko leta može da se kupa. Osim izletišta, u planu je da se izgradi i park za ekstremne sportove. Pećina Sesalac ima jedan ulaz i tri izlaza. Obiluje bogatim pećinskim nakitom, ima jednu od najvećih kolonija slepih miševa. Kroz samu pećinu teče reka Ponornica.
Ušto će lepo da izgleda. Krenite na kant, da možemo da podignemo. Ne možemo da podignemo, moramo da stavimo. Predsedniče, šta da vam kažem? Blago vama kada ste predsednik tako jedne lepe opštine. Nema ko nam nije pomogao ovde. Naravno i vi, hvala vam puno. Evo sad dolazite da vidite kako teku završni radovi. Stvarno su se svi svojski potrudili. Ove tri žene su same, mi ako im ne pomognemo sada zajedno, znate i sami. Tako je. Evo, ja bih iskoristio ovu priliku da se ispred opštine Sokobanja i u svoje lično ime zahvalim kompletnoj ekipi s Tamarom u akciji i da kažem da je jedan od prioriteta opštine Sokobanja upravo rešavanje problema svih naših, pogotovo socijalno ugroženih. Tako je. Tako da mi ćemo i nadalje činiti sve. Čuvajte nam ih. Da. I njih da. I druge su ugrađene divne. Evo još jednom, hvala na svemu i ovde ste uvek dobrodošli. Hvala vam najljepše. Imamo malo specifičniju situaciju, pravimo regularnu kuću kao što smo radili do sada, ali pravimo i apartman koji se ulazi sa druge strane, Sokobanje, pa smo tako mi odlučili. Trebaće nam dve kuhinje, trebaće nam dve trpezarije i dosta nameštaja. Kanjon Moravice dugačak je 6 km. Počinje od Vrela Moravice, a završava se kod izvora Banjica. Ovo je omiljena plaža i Sokobanjaca i njihovih prijatelja banjskih gosti. 6 kace bez T. Bez T i u neispravnom padežu. Ispravno znamo bi zašto, zbog ovih 1, 2, 3, zbog ovih oblika koji podsjećaju na drvenu burad, odnosno na kace. Ima i ih tačno 6. I skaču odavde, jel? Skaču momci sa ove stene visoke i sa ove gde mi sedimo i sa ove preko puta i to skaču skokove, lastu, ladna. Prelom. Omiljena plaža moje Tamare i njenih drugova i drugarica, kao i mog sagovornika Ljubinka, je plaža Župan, najprostranija i najmirnija u celom kanjonu. Župan se zove po legendi, je tako? Po legendi, bravo, Tamara. Župan je bio sin gospodara Sokograda, Lepterija ćerka gospodara Vrnčanskog grada. Jeste, tamo gospodari nisu dozvoljavali, uputili svoje vojske da ih nađu i da ih vrate kući. Međutim, ta ljubav je bila toliko jaka, nisu hteli da se razdvoje, skočili su sa litice u klisuru reke Moravice, izgubili život mesto gde je Moravica izbacila njeno telo, zove se Lepterija, čuveno izletište Sokobanjsko, a Županovo telo na ovom mestu je izbacila reka i ova plaža se zove Župa. Nedaleko centra Sokobanje, u podnožju planine Ozrene, nalazi se prvi zaštićeni spomenik prirode u staroj Jugoslaviji. Vodopadi Mala i Velika Ripaljka su 11. aprila 1949. godine proglašeni spomenikom prirode prve kategorije. Svaka porodica se raduje normalno. Jedva čekaju, ne mogu da spavaju toku nedelje, jedva čekaju da vide kuću. Međutim, ja znam, a to se nije videlo na kamerama, koliko si ti neverovatno uzbuđena. Kako si preživjela nedelju? Jedva. Znači, da? Jedva čekam taj dan da se selim i da vidim. Znaš šta? Mnogo sam uzbuđena. Premili smo ti čak i jedno lepo iznenađenje. I mene strašno zanima. Ja neću spavati večeras da vidim kako ćeš na tu neku ideju da reaguješ, jer sigurno zamišljaš šta smo mi tu sredili i tako dalje. Znaš da uvek sredimo mnogo bolje nego što je bilo, ali mene će posebno zanimati šta misliš o toj ideji. A sam htela i da te pitam, kako se ti boriš kad ti je teško? Pokušavam da uvijek budem nasmijana i da zaboravim na sve probleme, koliko mogu. A šta bi voljela da se desi u budućnosti? Ne znam, ja samo prvo da završim školu i onda vidjet ćemo. Znaš šta, ja mislim da za sve što treba da ti se desi i za neko tvoje lično i dnevno raspoloženje uticat će sigurno i sredine u kojoj se nalaziš.
neki novi prostor. Jer jedno je reći nemoj da se nerviraš, nemoj tako da reaguješ, da misli samo tako dolaze same od sebe pozitivne, da. Ne dolaze. Treba čovek da se trudi, ali treba i drugi da mu pomognu. Iz Vox Electronicsa stiže bela tehnika, televizor i mali kućni aparati koji će oplemeniti prostor našim damama. A naši majstori će ih, kao i uvek, potpuno montirati za upotrebu. Ali nemoj ti sve, mora nešto i juga stvarno. Pa, ja ću samo detalje da ga ispravim kad pogrešim. Samo uzmi vodu, slikaj, slikaj. Samo uzmi vodu i samo spusti ovo što šta je on krenuo. A šta ti radiš? A moja ideja je nešto drugo. A to je da uradim jedan diptih. Dobro. Šta je diptih, šta je triptih? Šta je triptih i ostalo. Znači, to su dve slike koje se najčešće slikaju zajedno. Mogu da se odvoje i mogu da budu zasebno... Zasebne celine, a tako mogu je. Da budu... Zasebno slika, a mogu da budu i par. A kad obično se spoje, moraju daju da celinu. Imaju... Aha. Da, daju dobro. Celinu. Isti stil, isti motiv. Isto, zavisno tako je za triptih, šta? Samo je iz tri dela. Tri dela. Drage komšinice nam pomažu da stavimo dis proizvode u kuhinju i kupatilo, a zatim i da očistimo kuću i dvorište od građevinskih radova. Zamišljala mi u snu ovako da bude. I u snu. Nisam mogla da sanjam već tako. Ja, hvala Tamara tebi i tvojoj ekipi. Svima koji su učestvovali u opštini, svim dobrim ljudima koji... Zaslužili ste. I Janici, što me prijavili. Jeste. Da nije? Da vam kažem, toliko su nam se našli svi ovih dana, i Janica i njeni zaposleni. Hvala, Anici. Vole vas mnogo ljudi. I svi su nam se zaista našli, to sam vam rekla 1000 puta i mi kada smo se družile. I stvarno ovo treba... Treba, zaista da vam bude jedna prekretnica. Ovo treba samo da doživi čovek. Uživo da vidi. Da vam ja sad kažem ovako usput, poklanjam vam 25.000. Što vam sledi, to je normalno. Znači, još 30.000 dinara, znači, Dunav frižide hrane, sune police, ovde vidjet ćete hrane, svega imate ovde i još plus 30.000 dinara. Ako budeš, što mogu da spavaš narednih par dana, ali doći ćeš sebi. Mojoj djeci da bude bolja budućnost. A normalno, i bić.
ovo nije naša kuća. Nije naša. Ej, odi ovaj tuž. Ovo naša nije kuća. Jao, Ivak. To je sobica za Jovan. Predivno je, Joko. Za... Da. To je predivno. Jao, imaš i knjigu, mali princ, da čitaš. Jeste. Jao, ovo je predivno. Tamarice, to je soba za tebe. Tamara, mnogo vam hvala. Je lepo, Jocko. Lepo. Jel ti se sviđa? Mnogo, prelepo. E, a da vam kažem sada jednu stvar. Vi znate kolika vam je kuća bila. Da. Mi smo dobili jednu ideju. U stvari, jedan naš kolega je dobio tu ideju koju uopšte nije arhitekt. Pa je on rekao meni, ta ideja se meni mnogo dopala. Pa sam ja rekla našim arhitekti i našim majstorima i mi smo shvatili da je to moguće. E, ja sad vama hoću da pokažem. Sećaš se kada sam ti rekla imam jedno iznenađenje za tebe? E, da vidiš. Mi smo mislili da ovde bude jedan apartman gde vi možete da primate goste i da zarađujete. Jel ti se sviđa ideja? Da, mnogo. I odmah možete da radite. Evo sad počinje sezona ljubavi i ovaj, potpuno vam je sve spremno. Tamo imamo ti od nas. Izvoli. Želimo ti srećno iseljenje. 500 kila dukata. Opšaša, opšaša. Opšaša, janaša. Dobro jutro, domaćini, stižu ti prijatelji. Dovodimo ti majstore. Još malo da se darivamo. Ovo je prvi put da su stvarno sva deca poželjela da kupe pojedinačno i majstorima nešto. I sad mi kaže Niko, inače Nikola je stolar koji ti napravi ogradu sam. To je hteo i stvarno je divna. I ti mi sada kažeš ovo je mojih ruku delo. Znači ti si pravio i otvarače i sve što je od drveta svaka tiče. Molim vas budite vredni, budite dobri, volite jedni druge, čuvajte se. Mladost je divna, mladost prođe, ali drugarstvo je najvažnije, razplakaću se, ja sama ne mogu više. Imamo još jedan poklon za tebe. Ispred akvaparka, godišnje ulaznice uši. Hvala. Svakog dana držiš. I ti i tvoja sestra. Hvala. Upali svetlo. I ti i tvoja sestra. Hvala vam. Epanak vam je srećno useljenje. Hvala. I ovaj, uživajte. Uživajte, molim te, budi srećna. Joco, budi srećna, baka Miro. Eto, malo, ovaj, sad, samo lepe stvari. Program koji ste gledali sadržao je plasiranje proizvoda.